Sa mnom je ovog jutra u otvorenom studiju Kepi televizije gospodin Boža Spasić, nekadašnji pripadnik službe državne bezbednosti. Dobro jutro i velika mi je čast što sam sa vama sada. Drago mi je ovaj. Tebe smo gledali u informativnim redakcijama, a sad te vidimo ovde na televiziji. Ovaj ambijent je stvarno kao u Hollywoodu, ali prošli put kad sam bio nisam primetio da sa ovih solitera mogu ljudi da gledaju direktan prenos. Dakle, ovo je jedino jutro u Srbiji gde svi mogu da gledaju. Tako da je super je ambijent. Meni Marić kaže, Božo, ti kao James Bond. Ja mu kažem, pa ti ovde sediš, ovde samo James Bondovi sede. Divno je ambijent. Samo se Bondove devojke menjaju. Divne je ovo ambijent i tako dalje. Da mi počnemo sa našom temama, to je uzbuna Britanci u Bosni treniraju muslimanski deo vojske. Šta je izgovor za mešanje Velike Britanije u oružane snage Bosne i Hercegovine? Ako je to rat u Ukrajini, pitamo se da li gospođa Elizabeth Truss poznaje geografiju, rastojanje između rubnih granica Bosne i Hercegovine i granica Ukrajine nekih 800 km, na primer. Uvek je bilo takvih tih mešanja. Engleska, zapravo ta britanska London, da tako kažem, on je uvek trpao nos u tuđe stvari, a posebno ga zanimao taj Balkan. I to je još i od naših deda vremena. Međutim, naprosto to treniranje, kad se i govori, to su par instruktora, to su plaćenici koji znaju te probleme, uče vojsku ovoga Bakira Izetbegovića i ne treba tome, lično misli da tome ne treba pridavati neki veliki značaj. To su instruktori koji postoje u Hrvatskoj vojsci trenutno. Znamo i sami da dole ko Šiptara na Kosovo, našoj okupirane teritorije Kosova i Metohije, ima instruktora iz Amerike koji su došli. Oluju su sproveli američki oficiri, a busaju se neki hrvatski generali. Tako da je ovaj dolazak tih jedinica i specijalaca u Bosnu i to u taj muslimanski deo. Tako, gle čuda, naprosto je jedna manifestacija, pre bih rekao, nekog nameštanja i straha. Straha od toga šta može da se dogodi u Bosni i Hercegovini. U ovom momentu, evo, svako ko je slušao i govor našeg predsjednika juče na promociji, koja je inače bila govor jednog značajnog, jednog pametnog, jednog temeljnog ovog puta, predsjednik je baš pravi predsjednik, što kažu, znači sa toliko iskustva već, mi vidimo da mi nikome ne pretimo, a trenutno Bosni i Hercegovini, koliko ja razumem, jedino preti Hrvatska, članica Evropske unije i članica NATO pakta. Dakle, istorija se ponavlja. Britanija demonstrira svoju moć, isto kao i 90. godina kada je britanska obaveštajna služba bila uključena u obuku muđahedina. To se isto dešava i ovih dana. Tako je. Mi smo imali, kad je reč o obuci muđahedina, to je jedan salto moltare koji su pisali. Ja sam prijatelj sa jednim bivšim agentom CIA koji je radio skoro 5 godina u Bosni za vreme rata. I naprosto on piše o tome kako su oni su dovlačili muđahedine u Bosnu, pravili su im te kampove, obučavali, naravno da se biju protiv Srba i tako dalje. I šta se dogodilo? Kad se završio rat u Bosni i Hercegovini, ti obučeni muđahedini, oni su postali psi rata. Išli su na druge teritorije i ovog puta su ratovali protiv tih Amerikanaca. I to je ovo čime se i London susreće i Washington i svi susreću, da oni, recimo, obučavaju pojedine vojnike, recimo ovde na Balkanu, kad o tome govorimo, da i kasnije ti vojnici, zapravo, evo slučaj, čuveni slučaj, ti si to isto pratila pred, mislim, 2 godine ili godinu dana, 2 godine, kad je tu ubijen onaj iranski general Sulejmani putem drona i tako dalje. Sulejmani je boravio upravo u Bosni i Hercegovini i držao je par tih logora kao agent iz iranske obaveštajne službe i lepo piše, čovjek kaže, mi smo ga doveli da ga obučimo, da bi ga na kraju, evo, kao što vidimo, ubili u njegovoj zemlji. Dakle, to su ti takozvani psi rata koji idu svuda i sve. I lično mislim da London ili ta britanska vojska ili njihove specijalne jedinice ne mogu ništa da nauče vojsku Bakira Izetbegovića,
što ona već nije naučila i od Amerikanaca i od nekih drugih, ne treba zaboraviti, su bili i nemački instruktori i tako dalje. To kao isto kao kad smo digli neku frku ovde, baš smo u studiju govorili o tome kako, ne znam, na Kosovo i Metohiji, dakle našoj okupiranoj teritoriji, pojavio se neki od onih generala, Wesley Clark i tako dalje, i mi smo onda digli paniku. Ja kažem, ne, oni su došli zato što je to plaćen posao. Dakle, i ovde je Baker... Poslali smo na tebe našu novu specijalku. Da, odmah sam na tvoji starta i setio sam da... Ti si naseo, pričaš njoj bolje nego meni. Ja sam se pretvorio uvo da vidim. Vidiš ti kako je lako tebe postaviti zamku? Da, lako je. Jesi ti spremna bila za ovo? Naravno. Jeste. Ja uvek uradim svoj domaći. Sve, nema. Da, da. Nema, pa slušaj, ovi mladi, oni su izuzetno obdareni. Ovde dolaze kod tebe neki profesori koji govore kako oni obučavaju mlade agente, te izučavaju ovo. Ja gledam, mislim se, nemam pojma šta znači obučiti agenta. Agent dok je izađe na ulicu, ne može da bude ovo šta je. Samo ti i ja smo obučavali. E, tako je. Ali ovi mladi, oni ne more da čitaju, a znaju. Mi možemo da šaljemo Ujedinjene nacije na front u Ukrajinu. Pa sigurno bih bila bolje od aktuelne predsjednice Evropske komisije koja je imala probleme sa zakonom, a opet govori o nekoj vladavini prava. A to je ono što je najsmešnije. Dobro si pokrenula. Evo viš kako mala udara u sve žice udara. Kucam gde je najteže. Ona je specijalac. Ova von Kramon što je došla. Znaš ti šta bi njoj vladila? Znaš ti ko je ona? Vladila Kruna. Sećaj se, ne, sećate se vi, ti si stari lisac, sećaš ti onog Jerka Kacira. Slovenca, koga smo brzeli iz naduše, uđe u našu skupštinu. Laži protiv nas. Ama bre, on je bio sa Janšom i ostalima kad su bili naše vojnike. Da, bio je tad ministar obrane i te laži o nama je smisla. I on dođe ovde i u sve skupštinom nama mirdita. I mi, i on, bla, bla, morate ovo, priznaćete vi jednog dana Kosovo prošlo od tada 6-7 godina kako on otišao negde i tako je. On je bio izvestila za Srbiju. E, tako je, tako i ovaj, izvestila za Srbiju. Oni misle da mi, da mi stvarno slušamo. Da li oni stvarno misle kad oni... Kad bi mi njih slušali, šta su nam sve tražili? Pa gde bi na... Ne bi Srbije bio. Meni se čini da je najbolji ambasador Amerike bio ovaj što je otišao. Godfrey. Ali kažu da se previše zaljubio u Srbe pa su morali da ga sklone. Imali smo mi ambasadore čije su se žene, znači ambasadora zaljubivale na ovim područjima, ambasadori gubili glave, nisu znali kako da koordinišu akcije zbog toga. Dobra, ovdje su sve ambasadorke na kraju igrale na stolu. Jeste, ovdje... Evo Lynn Montgomery, sećamo se kad je divljala po našim... U moje vreme ja se sećam da smo mi, ti znaš, ambasade su uvijek pod prismotrom stranih domaće obaveštene i kontraobaveštene službe. Još ako imaš nekog unutra pa kad je prijem, i sa ko sad sećam u jednoj od ovih afričkih, ali severnoafričkih, moguće Egipat i tako dalje, priča mi naš agent, kaže, bili smo, kaže, prvi put sam pio šampanjac iz ženske cipele. Znači, naprijem, norma, orgije. Onaj dođe, jedan je došao iz daleke Azije, jedan bivši državnik i tako dalje, i tu se spremalo ta zaštita njegova i ovo ono, tu je negde, ne znam zašto je ostao tu na Novom Beogradu negde, i kaže, jel tu ima dama? Znači, morali smo da idemo po padinjaku, da skupljamo droce koje su kopali inače kukuruz u to vreme i okopavali krompir, udesi ih kod frizera, ovo sve, i ajde poturiš i tamo, i one idu i posle one priče, ali to je opšta obaveštajna igra. Kad je došao Vilijam Montgomery posle 5. oktobra, rušenja Miloševića, on se pravio da ne zna srpski jezik, da nema pojma, da je Milošević zlikovac. Mi ništa o njemu nismo znali. Nismo znali da je 70. godina boravio u Beogradu kao tobože ataše za ekonomiju, u stvari glavni šef CIA, da se sprijateljio sa Slobodanom Miloševićem. Te kasnije kad sam ja otvorio njegovo saslušanje pred u Kongresnoj biblioteci, to se zove Foreign Affairs Public History, ja sam našao njegovu ispovest. Da je najbolji drug mu bio Slobodan Milošević u vreme kad mi nismo ni znali ko je Slobodan. Nismo imali pojma, ko je Sloba, bankar neki tamo koji je Slobodan. Ja nisam ni znao da je Miloševiću bila kancelarija, ali Montgomery opisuje da mu je kancelarija bila u Palati Albani. Mi imamo ta saznanja i naša služba kontraobaveštajna odlična rada ne može da dođe ovde u ambasadu
recimo Sjedinjenih Država, da ne govorimo o drugim ambasadama, ne može dođe neko ko nije bio agencije prvo, ko nije prošao razno razne obaveštajne kurseve. On mora da zna, svaka ambasada, koliko god da to izgleda sada... Nije to službenik, to je specijalac. To su ljudi koji obaveštajno, recimo, svaka ambasada ima one mrtve takozvane tihe sobe, u kojoj ti kad dođe Marić, pa hoće nešto da ispitaju Marić, oni kao, dođite ovde. I znaš kako počinje razgovor obaveštajac sa Marićem, primjer radi, ne s njim, ali nekim Marićem, kako ste, dobro smo, koji baš ono danas znam. Zašto? Zato što je ovog momenta uključio snimanje da bi to bilo dokumentar. Koliko kažeš da je sati kod tebe? Znači, to su, kad te tako pita neki policajac, pa čak i običan policajac, znaj da te merka nešto i da snima negde. Čim te pita, jeli, koji beše danas dan, kao on ne zna? Ali oni određuju te specijalce za to. Evo recimo Montgomery. On je izvršio detuđmanizaciju u Hrvatskoj posle smrti Tuđmana, doveo Račana. Srušio Todora Živkova u Bugarskoj i ovde Slobodana Miloševića. I tek onda napravio duvansku aferu, pokušao da diskredituje rukovodstvo u Beogradu u vreme Zorana Đinđića, organizovao da se stave na stranu Koštunice protiv Đinđića. Ne znamo njegov učešće u atentatu na Đinđića. I tek evo, pre nekoliko godina iz Zagrebačke državne bezbednosti izašao je njegov dosje. I opisuje se njegovo vreme ovde. Jedan moj prijatelj koji je kasnije otišao u Njujork, Vuk Jovanović, koji će se ovde misteriozno pojaviti kad su izbili ratovi, on mu je bio zadužen da mu dovodi na žurke generalske ćerke. I on je preko generalske ćerke bio u dosluhu sa svim događajima. Onda su pravili neke žurke u Dubrovniku. Mi ništa od toga nismo... Pravili su oni te žurke, ali on dok je on prikupljio informacije, menjao Miloševića i ovo i ono, nije znao da mu naša služba namešta tako da njegova žena uzima helikopter Marinaca i da ide u Dubrovnik na sastanak sa Šolerom, koji je bio čuveni zagrebački novinar, ti to znaš. A jednog dana je njegova... Ali njegova žena je jednog dana uletela u njegovu kancelariju u ambasadi i rašupala njegovu sekretaricu, inače Beograđanku, za koju je smatrala da je njegova ljubavnost. A dobro, to je bilo... Čekaj, to je normalno da se tako radi. Normalno, sve je normalno. Mi smo imali, recimo, situacije svojevremeno da je deo tog diplomatskog konzularnog osoblja našeg, znači prvi sekretar ambasada, drugi sekretar ambasada, su bili sa mnom na kursu državne bezbednosti, da učiš neke stvari koje nisi znao inače u civilstvu, počeš od tajnog pretresa. Naučite nas nešto bar. Ej, da vidiš. I tu vidimo mi nekoliko njih koji su nam sumljivi. Odmah su stavljeni pod obrelu. Tako jedan Makedonac je poslat, misli da je poslat u Keniju, tamo je raj, inače lepo se živelo tada i tako dalje, i dolaze depeše. Malo on depešom, igrao sam tenis sa američkim ambasadorom. Bio sam na bazenu sa američkim ambasadorom. Pošaljemo, mi smo uvek imali tu reviziju, tako, pošalješ ti tamo više, ovi ljudi kažu, hej bro, ovaj agent Amerikanaca, sve što vi pošaljete iz Beograda, onda Amerikancima. Tako da smo, najteži je problem njih povući nazad i tako dalje. Tako smo imali onaj slučaj i u Torontu, kada je onaj moj jedan Seljim Seferaj, misli da se zvao, sedeo sa mnom na kursu državne bezbednosti, možda više nekog kretena koji ga stavi u SIP-u, znači u službi za istraživanje i dokumentaciju, obaveštajna služba naša, stavi ga da prati četničku emigraciju Šiptar. I on, spasiš da ti kaže nešto, onaj Marković neki tamo iz Oregona i ovo i ono. I šta se dogodilo? Posle jednog godinu dana tog rada tamo, on pobegne. Znači, angažovala ga američka obaveštajna služba, dakle, ovog puta ne CIA. Amerikanci imaju pravu obaveštajnu službu, CIA je više drugačija služba. Američka obaveštajna služba, FBI ga angažuju, sklone ga na jedno ostrvo. I tako dalje. I naš ambasador, on je bio konzul, naš ambasador nema 15 dana kontakt s njim.
i odemo u taj konzulat gde je on sedeo, gde mu je bio, nije imao osoblja nikakvog, nema u kancelariji, nim nameštaja nije bilo. Šta je, kaže, pobego nam konzul? Kako vam, bre, pobego konzul? A drugi, nije to jedan slučaj bio? I u Americi su pobegli konzul u Njorku. I tako smo ga našli, ovaj mrtvog. Evo, Albancu bežali u on. Amerikanci su saopštili da se ubio sam, nije mogao da izdrži, valjda, taj pritisak. Dakle, tako da taj obaveštajni rad i taj obaveštajni posao ponekad izgleda lepo, ono kad gledaš u filmovima, drži, ne da je ovam, ovom. Kao u James Bondu. To je, ja recimo, sećam svog nekog posla. Ja sam se najviše ježio ako mi telefon zazvoni posle 12 sati. Noću. Znate da je neka nevolja. Tako, znate da je neko ko radi za vas nešto napravio. Tako smo poslali jednu ekipu napolju ovih naših momaka i treba da se izvrši jedna diverzija na jedan šiptarski objekat i tako dalje. I on mene u jedan sat zove i kaže, sve je u redu, ali kako se kaže na šiptarskom dobroveče? Teli su da lupujemo na vrata i da mu kaže dobroveče, da otvori i da uđu. Da, da. I ti imaš te takve situacije u kojima su nemoguće, ali ono što je interesantno, ja sam kod tvog ovog Vanje Bulića, on je na jednoj TV pravio one crne bisere. I onda smo dobili, bio prvi. Prvi put da je jedan jugoslovenski obaveštajac pričao o tome kako su izvodili operativne akcije i prema emigraciji i prema stranim službama. I nakon toga je stigao izveštaj u centralu našu, da je 169 ambasada iz Beograda, iz regiona snimalo tu emisiju. Mislim da ti Vanja to i znao i tako dalje, i da su oni to slali, jer je to bio signal za njih. Ti si jedan od retkih ljudi koji je progovorio prvi. Sad su otvoreni ti dokumenti od pre 30-40 godina. Tad, kad si ti to govorio, mi smo samo mogli da nashvatimo šta smo radili. Tako je to. Pa i dan danas možeš samo da se nasuti. Znaš, kad se kaže, evo, ovo se dogodilo, ono se dogodilo, nikad nisi siguran. Čak, namjerno se i izmišlja da bi se prekrili tragovi. Svaka služba pravi o sebi. Evo sad ovo... Čekaj, te se namjerno prave laži, legende, da ne bi uhvatili. Znaš, ovdje imaš recimo i naših političara. Ja sam slušao skoro jednu političarku koja kaže, Srbija nema drugog plana sem plana A da uđe u Evropsku uniju. A nemaš šanse da nemaš plan B, bog te mazu. Onda nemaš plan. Pa drugo, onda odlažemo život za 20 godina. Tako da uvek smo imali mi taj plan B, prvo recimo izlačenje agenata, drugo širenje dezinformacija. Kad se tamo pobio ili mi nešto uradimo napolju, ako vidiš da se neko pobio, odmah u našoj dnevnim novinama kaže međusobnom obračunu. Kakav međusobni obračun? Par puta jeste bilo, a smo ih mi doveli do tog cirkusa i tako dalje. Zašto sam ja otvorio te priče? Naprosto, o tim pričama je na zapadu pisane knjige. Evo, ti si pratio tu emigrantsku štampu, omogućili smo, puštali smo da ti dođe neka novina. Sve smo mi znali. Da ti dođe neka nova Hrvatska ili ona Tošićeva. Tamo je sve pisalo. Šta se dogodilo ovde, šta se dogodilo ovde, a naš narod ovde živi kao, evo, mi ne znamo šta se radi. Pa čekaj, od koga krijemo mi? Pa bolje da naši ljudi znaju. I onda sam ja imao jednu ideju tako da mi otvorimo polako i stvarno sistematske su se otvorile. Sad ljudi pričaju već otvorenije o tim operacijama i svemu tome. Ali ti si imao problema, ti si hapšen tad na početku ratova kad si progovorio. Ja sam imao, ne, nisam ja zbog progovaranja, ja sam, došli su kod mene jedan moj Slovenac, prijatelj, ne znam ni da li je živ, da bude se kako se zove, i kaže, jer bi mogo, preko jedne veze mi je stupio u kontakt sa mnom, jer bi mogo Bože da nam pomogne, kaže da smenimo Jane Zajanšu sa mesta šefa, on je bio za vojsku zadužen. Ministar odbrane. Ministar odbrane. I ja sam to rado prihvatio i onda sam ja kopao malo po svojoj nekoj glavi, arhivi, dokumentima i tako dalje. I ustanoviš ovako, da je Janez Janša 89. godine bio referent za opštenarodnu odbranu i društvenu samozaštitu. To nije moglo da bude neko kome mi ne bi mogli da damo, kome mi nismo dali papir. Nije i radio za vojne službe. Kako da radi? Pa i moraju da dostavlja podatke. Bez diskusije, pa referent za opštenarodnu odbranu i društvenu samozaštitu. I iz toga smo zaključio da ima određeni fond dokumenata. I kad je Janša, onaj Kukanović, ili kako se zvao, ne sjećam se, Trifunović, napisao jedan dopis tamo u Sloveniji kako vojska treba se ponaša u slučaju tih nereda u Sloveniji, nastupila je frka. Odakle je taj dokument kod Janeza Janše?
jer nije bilo zaduženo, on još nije Slovenija stigla samostalnost. I onda sam ja, listajući one novine, ovo što ti voliš da radite, nađem ovaka mala je bila ta Hrvatska domovina, izdavao Rulman, kod Rulmana ceo vojni dokument. Niko u zemlji pojma nema da je nemački agent Rulman, Hans-Peter Rulman, u Hamburgu to izdao. Zovnem ja slovenačkog šefa službe, tadašnjeg, rekao, ja ću sad uzem avion da dođem kod vas. Ja sam imao stvarno otvorena vrata, to da ja komuniciram i sa šefom službe i sa ministrima, upravo zbog ovog posta. Odem ja kod njih, kažem, vi još vojte obradu Janeza Janše. A oni su jurili Janšu i rukovodstvo ih je priteglo da oni maltretiraju Janšu. I ministar i svi. I sad, kad sam ja došao i rekao, evo vam ovo da vidite kako izgleda kad Nemačka, jer imate vi tu novu domovinu, kod njih je stajala 15 dana, kod njih je 15 dana u službi stajala, niko nije to pogledao. I odmah, Bože, sačekaj nas, molim vas, odoše kod ministra, misli da je bio Zdovci ili ne znam kako se zvao tadašnji ministar, odoše kod njega, ja sam dobio kod njih tretman spasioca. Jer su oni dokazali ono što je služba vikala, da je Janša to i to. Nikad Slovenci kad odeš tamo, oni su dolazili ovde, pa su ih naši vodili u ove restorane ovde po. Te jeli smo male pite, te male ćevape, te ono, ono. Mi kad odemo u Sloveniju, kaže, Božo, lepo se jede u hotelu Slombeš, je li tako? Mislim tamo. E, sad nema, sad je, Božo, hoćeš da idemo na bled, na ručak, Božo, hoćeš ovo, misli ja, sad ste dobili, šta ste dobili. Tako da te stvari su, šta je ovo, meni se sviđa što ti voliš, opet sam ti spremio neke knjige, što ti, što ne možeš da znaš šta je danas ako ne znaš šta je bilo juče. Evo, juče je onaj veličanstveno govor predsjednika, onaj jedan program, ja ne znam, ja ga samo volim. Mi smo juče ujutru puštali onaj njegov prvu zakletvu pre 5 godina. Ovo juče, to je temelj. I sve je ostvario što je obećao. Nema jedne stvari koju predsjednik nije, što je rekao, ne obećao, ne obećava on. On kaže, ja ću to da uradim nešto. Njemu je sada najvažnije da ovih 5 godina, ako ne promenimo ustava, još se zalagate da se promeni ustav, da on produži još to, koliko god može. Jer ja lično smatram da na ovim izborima nije dobio dovoljno glasova koliko je zaslužio. Iz ovoga što smo juče slušali. Mada je ovo rekord u Evropi. Rekord, ali on je trebao preko 75% da dobije. I drugo, on mora sada vodi računa, kao što smo mi u službi vodili računa, o ljudima oko sebe. Koga ćeš sada? Ti si vidio... Pazi, napadi na njega. Često, kad su napadi na njega, on mora sam da se brani. Niko neće da... To je ono što mene nervira, mora Boža spasiti ovde, da dođe sa Marićem i da kaže to što ovi pričaju, to nije istina ili to je ovo, a njegov... A ministri? Ministri čute, ovaj čuti, ovaj... Pa bre... Neće da se zamera. Neće se zamera, šta je Koveli, proće vreme, drži, ne daj... Niko njima ne brani da... Ne treba oni da brane Vučića. Oni samo treba da kažu jednu istinu kako jeste, šta jeste. Ako onaj kaže tamo neki Đilas ili ko kaže, nama ne treba metro. Juče slušam, ovo su bili, kaže, nepravedni izbori. Pa ja ne znam, jedino da vam ubacimo se Vučić i ja u kutija, pa da i mi tu glasamo za vas. Puro oni traže da se vlast otme na ulici. Čovjek je, juče je prekiče bio jedan gost kod tebe koji je izvređao čitavu naciju nekim rečima i tako dalje. Dobro si ga ti sekao, nije problem. Ali juče saopštenje kaže uhapsiti Aleksandra Vulina kao ruskog agenta. Pa majku mu Božu, imali u jednoj zemlji gde možeš ti tako da sediš i da izaš saopštenje da ti je ministar utrošnji poslao ruske agente. Pa šta da radi onaj Vulin? Onaj čovjek koji je stavio... Sad da se pravda za njih. Ne, pa šta da se pravda? Pa ne, ali to je možda mafija pustila koju je pohapsila. Ali zašto iza toga stala politička partija i jedan čovjek koji je potpuno beznačajan u politici, koji dođe ovde da se inati s tobom i on kaže, Mariću, tebe zanima šer, baš tebe briga za šer. Ja sam na Facebooku stavio tvoju i moju sliku baš iz ovog ambijenta i rekao, raj na zemlji. Ali i ovako sam napisao, možete vi da kažete šta god hoćete, ali Marić je institucija. 250 ljudi je potvrdilo da si institucija, sa punim pravom kažem. Zahvaljujem se. Svi su, evo imam tamo dokaz. Ali malo i ti se pridružite. A četvoro, petoro su mi dodali, rekli, zar stvarno Marić je institucija, Božo, ovo, Božo, ono. Dakle, ne možeš da shvatiš
koji je Vučić doveo stepen slobode, ali ponekad se ljudi... Čekaj, u kojoj zemlji to može tako? Kako ti smeš za jednog Vulina čoveka, bre, koji se stavio torbu u glavu, koga bi svaki kriminalca može ubiti negde ili nešto mu napraviti, ti sad njega proglašaš ruski agentom. Zato što sprovodi politiku zemlja. Politika zemlje jeste dobri odnosi s Rusima, dobri odnosi sa Zapadom. Pa što hoćete? Sada kaže, jeste, ja hoću NATO pakt. Ne, jednostavno, evo ja lobiram kod predsjednika, nemoj da slušaš te, imaš pored sebe nekoliko sposobnih ljudi, ali neki su stvarno zakazali i treba ih promeniti. Jedan koji stvarno treba da nastavi tu uz Vučića i kojemu je veran, lično sam se uverio to, to je Aleksandar Vulin. I još par tih ministara koji stvarno funkcionišu. Naša policija ovoga puta funkcioniše, evo koliko ste puta u emisijama imali ovo, kad govoriš o kriminalu, koja komešanja se događaju u podzemlju i tako dalje. Zašto se događaju? Zato što ih je rasturila policija. A to je sve vrlo transparentno što vi govorite. Ne znam zašto neko u to sumnja. I ne znam ko su ti ljudi koji Vulina nazivaju špijunom. Evo, zna Marić, bio juče saopštenje vojvođanske te partije Čankove, koja kaže, treba sloniti tog ruskog agenta. Sram te bilo. Kako može tako da se... Za njega niko nije rekao da je agent, jer on je bezvredan agent. Za mene ne bi bio agent nikakav. Dobro, možda i vaš, možda i vaš bio. Ne znam ja to. U svakom slučaju, takvi ljudi nisu pogodni za službe. Ali ono što je interesantno, samo da ovo završim, znači, kad mi ovde govorimo o tom kriminalu, komešanje je, kao što vidiš, veliko, zato što ih je policija sa Vulinom, sa njegovim saradnicima, Bija, sa Gašićem, razbila sve bande. Ljudi, razbila ih je. E sada, oni kažu, evo ubistva, jutros je bilo predstavljanje, ubio onaj sina, onaj zaklo oca, ovo ono. To je taj unutrašnji koji ti ne možeš da predvidiš. To nema veze s policijom. Šta da radi policija? A gledamo u Americi, masovna ubistva. A, dobro, ono uđe neko dete, pobije tamo sine, a senator kaže, ja ne znam šta ćemo da radimo. Ma nemoj, ne znam šta će radiš. A isto vreme prikazuju prodavnicu, ljudi kupuju mašinke, izlaze sa mašinskim puškama iz radnje. Čekaj, svako ima pravo da kupi bez dozvole. Bez dozvole, jesu, sve. Kao da brani svoj život. Nije on jedini, u Švajcarskoj. Jednom smo imali jednu operativnu akciju, javi se jedan iz Hrvatske i kaže, molim jedan Šiptar da prebacim 9 kalašnjikova iz Ciriha dole negde kod Urošeca, selo se zvalo Priljep. I sad oni kažu, ko će to da sprovede? Pa kaže, Bože, idi reko uzmi to. I on ode sa tim Šiptarom, kupio u radnji, kupio 9 mađarskih kalašnjikova glanclovi, misli da su bili po 900 švajcarskih franaka. U tovare, u autobus. I naravno ja propuštam taj autobus da uđe u zemlju, u Zagreb dođe to. I kad su vidili, oni usput kupili pištolje. Sve legalno što ti kažeš. Ovi počeli da, meni se sviđa ovaj pištolj. Ej bre, to mora se nositi, šta vam je? Jedva sam sprečio. Čekaj, u Zagrebu. Vidi ovaj pištolj što je dobar, ovaj, ne daj. I donese u Beograd i odemo kod Jovo Popović, možda je bio i on još direktor. Jovo, možeš ti ove kalašnjikove tako da kad mu zvekne i kad počne puca da njemu se vrati ta municija. Mogu, znaš ti kod Jove, moglo je sve. I pokvarimo mi ti 9 kalašnjikova i sa 2 čoveka iz podzemlja, jednog si upoznao koji ti je rekao da ja nikad ne lažem. Mi smo seli i otišli u to selo Priljep u 12 sati noću. I ovaj čovek je išao svojim kolima da donese. Dakle, auto bio, oriži bilo kod mene. I sad gledaj, selo, možeš ti zamisliti na što liči neko selo Priljep u 12 sati noću. Sa 2 sijalice. Mrkli mrak. Jeza te vata, a kuća mu je, može da mu se vidi kuća kao ovaj bazen, sa groblja. I mi ležimo na groblju, sad ovaj treba da unese to oruđe. I ova budaletina, ispred njegove kuće, 2 klinca u 12 sati noću kao skakuću, šta je stavio, izvidni su da vide da neko ne ilazi. A mi smo parkirali jednu Ladu, elektrodistribucija Kosovo, kao mi popravljamo... popravljamo svetlo. Dakle, kao na filmu, ljudi, ovde ima film. I onaj upali svetlo i uze ono oružje, izađe ovaj, rekao, idi ti peške, mi smo ti ostavili kola tamo, jedan operativac koji je bio s nama, pa dovedi, kaže, ja ne vozim kola. I šta je bilo? Ujutru smo se organizovali i ovaj u 6 sati krene s tim kalašnjikovima ka Uroševcu. I naravno na pola puta, desi pošao. I to je jedna razbijena, jedna čitava, čitavno jezgro. E to je falilo srpskoj policiji. Kad ih je bacila na Kosovo, deo srpske policije, bacili da ne znaju albanski jezik. Da ne znaju da se snađaju. Ja sam pitao Radmila Bogdanovića, pokojnog ministra.
kaže, poslaću ja tamo moje agente i tako dalje. Je znaju ti agenti tvoji jezik? Ne, kaže, evo i sad se na Banjici, ne na Banjici, Batajnici. Je tako, obučava njih sedam da nauči šiptarski jezik. Pa dok se oni obuče, mi ćemo izgubiti Kosovo. Tako da, imalo je tamo... Tako je bilo. Tako je bilo. Imalo je tamo toliko dobrih ljudi sa Kosova, s kojima sam ja radije šiptarima radio, nego sa srpskim policajcima. Toliko su bili predani, ali to su te... Na kraju, Bože, oni su loše prošli što su radili sa Srbima. Pustili su ih niz vodu, nisu ih ni spašavali. Pobili su ih i Albanci. Čak i neki Srbi su ih opljačkali kad su bežali u Srbiju. Jeste, imali smo jednu aferu, to se nikad u javnosti nije iznosila. Oni kad su bežali, dakle, govorimo o operativcima službe državne bezbednosti, pojedincima. Možda mi škoda to bila neorganizacija, da njih nije neko evakuisao, jer se znalo da će oni biti prvi na udaru. Oni su jadnici bacali pištolje i službene legitimacije usput negde tu ispred granice sa užom Srbijom. I kad su došli u Beograd, ovamo, onamo, drži, ne daj, neko se seti i kaže, jeli, gde vam je oružje da razložite oružje? Pa kaže, mi smo ga pobacali. Tako ti je isto bilo kad je naša grupa obaveštajaca, kad je počeo rat u Sloveniji. 200 obaveštajaca smo poslali mi u Sloveniju, kao mi ćemo to da sredimo. Niko nije imao procenu. Ja nisam teo da idem, ošto. Ja sam rekao, to je izgubljena stvar, nemate... 200 tih i od toga je bilo 20-30 mojih agenata iz kancelarije drugara. I kad su došli tamo, ovi su ih razoružali istog sekunda. Troje je pobeglo u Italiju da ne bi bilo uopšteno. Moji agenata pa preko Italije došli u bar, iz bara došli u dole, u bar i u Crnu Goru i došli u Beograd. Napali su ljude, što ste vi pobegli? Pa šta hoćeš da me uhapse? I svoje oružje su im uzeli. Dakle, kad je služba neorganizovana, onda se događaju takve stvari, ali mislim da ovoga puta mi stvarno... Sad, da li će obavešteno Zapad krenuti na Srbiju, da pritisne Srbiju, da uvede sankcije Rusiji, da kompromituje istaknute državne funkcionere? Juče pretpostavljam da je obaveštajna zajednica, da je tako nazovem, to je ona fraza, sva gledala i slušala predsjednikov govor. Drugo, što je najvažnije, gledao si kome se smeško, s kim se ljubazno pozdravio, s kim je samo... I oni su špekao, ko će biti ministar, ko ne. Ako odna se merka, ko je ovaj, što je onaj naduven tamo sedeo iza njega, zašto ovaj nije... Ljud, neće biti ministar. Ko je prevrto očima, sve se videlo. To se sve, pazi, to je stvar koju gledaju svi obaveštajci. Prvo to gledaju. I onaj ko sluša Vučića, a oni neće na Zapadu da ga čuju, čovjeku ne pada na pamet da uvede sankcije. Neće biti sankcije. Nema sankcija Rusiji i nema priznavanja Kosova. On je čovjek to opet juče na kulturan državnički način rekao, meni je Srbija najvažnija. I vi sad, naravno, dan pre toga, možda miš kakav pricak vrši neki Escobar. Evo, najave. Čim formirate vladu, kaže, uvedite sankcije. Ja da, jedva čekamo da te poslušamo. Pa Srbiju teraju već 20 godina na te neke poteze, negde popuštala, ali od kako je Vučić tu i ovaj deo njegovog rukovodstva, ja u ovom momentu samo razumem Vučića i Vulina. Moram ti pošteno reći, ove druge malo pre si ti dobro rekao, čutite bre, zašto čutite? Alo bre, sad je važno da skočite, pre tome Vučić mora da ima u pameti koga će... Ali Bože, mi imamo situaciju da ta lokalna birokratija se ponaša samoživo, da je teže doći do nekog predsjednika opštine, nekog službenika u opštine, nego do Vučića. Jeste, i to su ti lokalni šerife u kojima predsjednik ne može nazalož da izađe na kraj. Neki su i pokapšeni. Ne može da izađe na kraj, jer je takva infrastruktura. Ja gledam recimo to istočno Srbiji gde idem. Svi su jedno vreme, kad su bili ono vreme mitinga i tako dalje, svi su išli na mitinge i okupljali da idete na mitinge, da idete na mitinge. Kad su se vraćali s mitinga, oni su to smatrali da im to kapital, da ih negde neko postavi. Pa tako postavljen za direktore nekog preduzeća, šefa neke službe i tako dalje. I šta se događa? Vučić pravi miting recimo negde u Zaječaru i ja sad gledam, onaj ko je bio glavni za organizaciju mitinga, on sad neki pomoćnik direktora nečega, rekao, hoćeš ti da organizuješ za ovo, ma ne podam, na pamet idem. Dakle, sve je rađeno i to je najveći problem partije koju on ima, zato što je partija velika i ne možeš je kontrolisati. Partija nema, ja bih rekao, nema disciplina. I dosta je i karijerista. I karijerista, evo ti sede. Preletača, ko zna u koliko partija su. Prokletija fotelja. Ja sam upoznao jednu predsjednicu opštine. I kažem ja njoj, vrlo fina žena,
oko nekog svog problema smo razgovarali njenog, jel tako? I ja je kažem, idu izbori, jesi ti pokrenula se da ostaneš opet predsjednica? Kaže, dala sam tamo da se asfaltiraju dve ulice. Dakle, možda zamisliš kako se gleda ovo što kaže Marić, on gleda da okupi sve, zapošljavaju se purte i murte, kako naš narod kaže, to će vrlo verovatno, ja molim predsjednika, jeste ovaj međunarodni aspekt je vrlo značajan, ali... Nažalost, on mora da radi čak i te sitnije stvari. Ali on mora da, pored sebe, napravi par ljudi ili tim koji mora da iskontroliše šta mu se događa u zemlji. Znaš šta, džaba meni, što će ja Escobaru i ovom reći, ma bre, nosi se i ti i tvoje sankcije, ako meni poču radnici da izlaze na ulice ili ovi blokiraju Srbiju traktorima. Prema tome, predsjedniče, strane ambasade za obaveštajne službe. Odličan govor, ali vodite računa. Evo, mi smo kod tebe ovde svi skočili i rekli, strane obaveštajne službe su prijavljivale ove bombe. Niko neće da razume šta smo mi rekli, obaveštajci koji to znamo. Pa sad se pojavlja, onaj Klinac prijavio ovde, onaj iz Knjaževca prijavio ovde, onaj tu negdje iz Kikinde prijavio. Pa jeste, ali su prvo strane službe prijavile, to i jeste bio moj cilj, da ja bacim kosku i znam da u zemlji ima ludaka koji će se primiti i koji će to raditi. Upravo tako, i evo to se i desilo. Koliko god je jučerašnji govor bio posvećen toj spoljnoj politici, spoljnim pritiscima, vodi računa da Srbija je zemlja u kojoj mora da vlada red i disciplina. Ukoliko ne iskontrolišeš te lokalne šerife, oni će ti napraviti goru štetu nego Escobar. Nego neki neprijatelj. Tako je. E sad, Božo, Srbija je pod pritiskom. Vučić odoleva svi tim pritiscima. Evo vidimo, 10 godina on izbjegava priznanje Kosova, što oni od njega traže. Govorilo se da je on doveden za to. On je to izbjegao, kao što izbjegava i ove sankcije Rusije. E, si vidio šta je najnovija varijanta? To sam juče slušao na jednoj televiziji od onih tamo. Jer ovdje u Srbiji postoji taraba. Gleda šta oni kažu, a ovi gledaju ovdje šta kažu. I sad onaj kaže jedan, ja ne mogu da razumem da jedna profesorka pravnog fakulteta koja treba da se ponosi jer je njen student briljantni postao predsjednik države, da ona kaže, pa on zato odugovlači, kaže, sa postavljanjem vlade, jer dok nema vladu ne može da uvede sankcije. Profesori univerziteta to pričaju. Pre nego što je bilo njegov sastanak sa Putinom, ovde kod tebe su se busali eksperti. Neće Putin da ga primi. Ne, to je najlakše. Daće nam ugovor na 3 meseca, da te neće nam... Pa ne, mesečno će. E, tako bilo? Da, mesečno će. Alo, bre, samo dokaz koliko ljudi nemaju, ne možete da dođete da pričate ovde ako nemate kompletnu bezbednostnu procenu. Ja nije nikad nisam išao na neku operaciju dok nisam imao bezbednostnu procenu šta je i kako će ovo da izazove. Jedan neki Toma na Letilić živeo je u Karlsruhevu i nismo hteli da ga ubijemo, pošteno ti kažem, imao ženu i tamo decu. I kažem ja, ali mu Toma, najopasniji, on je pujdo ove ostale ustaše i tako dalje, a mi njemu da bacimo malo sode u lice i da ga smirimo. I sad dva momka, nađem ja, nisu ovdje iz Beograda, tako dalje, odu oni, kaže, mi ne možda nađemo tu sodu, ali pomešali varikinu i neke djube, napravili oni svoje inspekte. I sad, ispred te kafane, zvala se kafana in Hof, počeli oni da slažu neke kutije, Toma izađe, a doneli, dakle, ljudi, sve si isplanirao, ljudi doneli kutije, kao oni istovaraju, kao je, momci, šta tu radite, u pljas! I tu skoči njegova žena i tašta i brzo ga stave pod česmu, tako da on nije imao nikakve posljedice. Ali došla depeša iz Vojvodine, ko sad se sjeća, Vojvodina bila svoja služba za sebe, kaže, moguće da ovaj napad na Tomu, na Letilića, koju je savezna služba napravila, da izazove da se ustaše revanširaju nekom našem. Znači, nije znao da mi imamo procenu zašto to radimo i kako to radimo. E, to je ono što ti kažeš, dolazi li ovde 3 dana, neće mu dati, neće da ga primi, neće ovo, neće ono, naprosto, ti vidiš da je Vučić posle razgovora s Putinom opet neko drugi. I ovde ti kad dođe, pa ti... Ali dolazi i Šolt. Ne, ali doveo si jednog Bradonju ovde koji kaže, to je za Crvenu armiju, kaže, to je nacistička Nemačka. Ja bih uopsio. Ja ne znam šta, da li imamo i tužioce ošto? Jer kada je sloboda u Srbiji. Slušaj, ja sam išao kod jednog, ukrali neki lopovi jedan auto negde u Švedskoj i doterali neki Mercedes.
i sad uvati i beogradska policija, ne smiju da kažu da smo mi rekli ukradite ga, to vam je nagrada. I krivična prijava, napisa pokojni Biža, predaju krivičnu prijavu i ja odem, tada je bio republički javni tužilac Aleksić, neki čuveni gospodin prav. Uđem ja kod njega, ovoliko novina. Sva ovo, koliko tebe, dnevna štampa, Aleksić borbu, politiku, večernosti, sve što je bilo. Gleda ko šta kaže, da izda nalog tužilaca da pokreće o nalog. I ja mu objasnim o čemu se radi, ima kaže, Spasiću, nema nikakvih problema. Ali o čemu se radi? Tada je tužilac pratio šta se događa. Ne možeš ti da govoriš ovde za predsjednika jedne države da je on isti Hitler ili da je Crvena armija nacistička, nemačka. Da je greškom rođen, da je psihopata. Ljudi, opametite se. Ovaj čovjek, on ima toleranciju do jednog vrha. Ali ja recimo, da sam u ime tog ambasadora, ja bih mu došao na vrate i rekao, jel vi vidite šta ovi govore za mog predsjednika, koji je prema vama veoma korektan i tako dalje. Misli da tu morat će nešto da se promeni i onda ti se pojavi nekak von Kramon ili već ona, kako zove, Slovenka koja kaže, nema ljudskih prava, nema ovog, ma nemoj, tebe ću da pitam. Tako da, Srbija je na dobrom putu, svaka čast predsjedniku za onaj govor juče i mislim da je to temelj za sljedećih 5 godina, ali ja se nadam da će i moji unuci možda da dohvate Vučićev mandat. Ako promenimo ustav? A što je problem menjati ustav države, promene ustav kao doručak i tako dalje. Nije to nikakav problem. Mi ćemo morati svakako da promenimo ustav, verovatno i tako dalje. Tako da nema nikakvih smetnji da se produži i mandat predsjednika, da se ima više. Ja lično sada pitam, evo, preko vaše televizije, pokažete mi prstom, kako kaže ono, kako je Hris govorio, pokažete mi ko nije grešan, pokažete mi prstom, a ko je bolji od Vučića. Trenutno na političkoj sceni, da odmah raščistimo. Nema takvog i tu je tačka. Hvala vam što ste bili gosti u jutarnjeg programa. Tačka. Tako.